Pozdrav, ja sam Saša i danas vam pripremam zajedno sa suprugom čorbac pasulj u kotliću. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept, a vi pišite vaše iskustva i ako imate neke sugestije. Šta dodajemo, Druškane? Mast, svinska mast. Dobro, ko je? Gle, stavljamo sada šta? Ovo je dimljeno meso. Dobro, dimljeno rebarca. Prvo ćemo njih malo da propržimo. Dobro. Moramo malo da promešamo, da se puste ovi sokići. Šta nam je to, luk, jel? Stavljamo u kotlić. Sve ćemo da ne prsne. Gore mi mnogo. Dodat ćemo slaninu, jel tako? Dodat ćemo slaninu. Da bude bolji ukus. Jedna gospođa koja je sjajno kuva mi je rekla da je dobra slanina. Da. I da treba se ubaciti sad. Sada, da se ispeče, jo? Mišljenja su podeljena, neki kažu da je treba ubaciti u pasulj. Ali neki kažu... Ko kaže, gospođa ili neko drugi? Moja gospođa. Eto. Ima kanal svoj. Ima svoj kanal. A rukavica da se zaštitimo? Ništa. Šta dodajemo? Beli luk. Malo je svetliji zato što je mladi. Sad treba to dobro da promešamo. Ušto to dobro miriše. To su male kašičice, dodajemo 4. Ili 2 velike pune. Tako da probamo da ovo je treća. Ovo da ravno mjerno da sporedimo. I šta sad dodajemo? Pasulj, jel tako? Luk je omekšao, lepo izgleda, dodat ćemo pasulj. Pasulj smo potopili tokom cele noći i bio je u vodi. A onda smo ga procedili i sad kao takav ide na kuvanje. Sve sipamo. Da, sipamo da prekrijemo pasulj. Promešat ćemo pa da vidimo koliko nam još treba. Dodat ćemo još vode da bude za 2 prsta iznad pasulja. Pa ćemo kasnije postepeno dodavati još. U međuvremenu dok se pasulj krčka, ja ću pripremiti domaći hleb na zahtev gostiju. Znači ovdje imam 1 kg brašna, dodat ću 2 suva kvasca, 2 kašičice soli i 1 kašičicu šećera. Prvo ću te suve sastojke da promešam, a potom ću dodati 700 ml tople vode. Mera je tačna, tako da ne treba vam ni malo više brašna nego što sam vam napisala ovdje, a sve ću staviti u opis videa. Sada ću da promješam varjačom. Kao što vidite, vrlo je jednostavno, nema da se mesi nešto posebno rukama. Kada ovo bude dobro umešeno, ostavit ću na toplo kako bi poraslo 30 minuta. Pokriću krpom i posle 30 minuta ponovo ću premesiti, ali pokazat ću vam način kako to radim. Inače, ovaj video sam vidjela na Instagramu i zaista mi se dopao i od tada vrlo često pripremam ovakav hleb. Znači, stavljamo 30 minuta na toplo. Posle 30 minuta, kao što vidite, testo je poraslo. Ja ću samo da ruku stavim malo u vodu i ove krajeve da podižem, a vodu stavljam da se prosto to testo ne bi lepilo. Znači, samo podižem i stavljam ka centru. Tako se mesi hleb. Znači ništa posebno, vrlo jednostavno, a hleb će vam biti odličan.
Sada ću ostaviti testo ponovo da poraste, pokriću krpom i posle otprilike 1-40 minuta testo je poraslo, sada vodu ne koristim, samo sa spoljnih strana uzimam testo i stavljam ka centru kako bi se malo ti mehurići izgubili, kako bi ga zapravo premesila. Pre toga sam stavila malo brašna, a potom ću staviti u kalup. Ja sam koristila kalup 28 od torte, prosto da bi imao neki okrugli oblik. Vi možete da stavite i u pleh, a još je lepši kada ga pokrijete i pečete tako 20 minuta pa skinete poklopac. Ja nemam poklopac za ovaj kalup, tako da nisam ga stavljala. Stavit ću malo preko brašna, malo ću da ga kao isečem, a potom ostavit ću ga dok se rerna ne zagreje. Rernu zagrevam na 200 stepeni, a potom pečem otprilike 40-45 minuta na 200 stepeni. Kao što vidite, hleb izgleda odlično, ima tu hrskavu koricu koju svi volimo. Hleb ću ostaviti malo da se prohladi, a kasnije ću ga poslužiti gostima dok čekaju da pasulj bude gotov. Pasulj sada krčka, mi ćemo povremeno da ga promješamo. Inače, pasulj sam ostavila u vodi preko noći kako bi se brže skuvao. Dodat ćemo i dva listića lovora. Kao što vidite, hleb zaista fantastično izgleda i sada ćemo malo da meznemo dok pasulj bude gotov. Da se vidi da je to ovaj gusto i sad ćemo da dodamo biber i suvi zađ na kraju samo i malo još vode kako bi bio čorba. I biber? Stano, reci, izvinjava se zbog snimka što se trese ruka, bio majstor pijan. Jesi upalila stabilizaciju, ima svetlosti dosta. Ima ekstra. Draganče, treba da mešaš sa varjačom, a ne sa kukovima. Ali već dobro izvao. To vidim nego koje. Super je. Neka dunja, kaj si ja. Sad još malo neka ukrčka, pa ćemo da probamo. To je gotovo, je li tako? Još malo na laganoj vatrici da se sve lepo ujednači. Top. To je taj hleb. Bravo. Draga me zvao da idemo za Božić, ako se ne varam debile. Ma nema, Zoki. Jesi me zvao Draganče za Božić? Ne znam pesmu. Ne da ne znam pesmu. Ovo govori hiljadu reči. Nikad ne znam pesmu. Nikad ne znam pesmu. Nikad ne znam pesmu. Trebalo da idemo za Božić. Jeste, trebali ste vidjeti.